Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Sat. Uz mnogo toga što smo za danas pripremili, na što ste već navikli, na početku emisije želimo da zahvalimo našem gledalcu Milunu Rogavcu iz sela Mrmoš nadomak Aleksandrovca, koji upozorava da je na našim putevima veliki broj neregistrovanih starih teretnih prikolica i on je sam vlasnik jedne od takvih. Kaže, firme koje su pravile te prikolice odavno ne postoje, računi ne postoje, dokazi o vlasništvu ne postoje, to je sve davno zaboravljeno. I on predlaže da država, kao što nekada davno dozvolila za traktore, da sad dozvoli za prikolice, da se uz dva svedoka, izjavu overenog kod notara, dokaže vlasništvo i tako prikolice registruju. Mi moramo da dodamo da je to realno najjednostavniji put, jer ako dokazujete vlasništvo preko suda, to je dugotrajno i skupo. Ako pokušate da registrujete prikolicu kao da je samogradnja, kao da ste vi sad napravili, onda mora da je na sva moguće ispitivanja, što je također veoma skupo i veoma dugotrajno. Tako da je Milonov predlog zaista onaj pravi, kako da veliki broj prikolica koje su sada u nekoj crnoj, sivoj zoni, prevedemo u legalnu zonu i da onda neko zaista se brine o njihovoj tehničkoj ispravnosti. Tako da, veliki pozdrav za Milona i podržamo njegov predlog. A da vidimo na početku emisije šta je to još aktualno i zanimljivo ove nedelje. Kako je saopštilo Ministarstvo zaštite životne sredine, prekinut je postupak dodele subvencija za električna vozila, jer je već potrošen predviđen iznos od 170 miliona dinara. Podsjećamo, toliko novca je najpre bilo planirano i prošle godine, ali je zbog velikog broja zahteva ta suma tokom 2024. povećana na 205 miliona dinara. I sada je, prema saopštenju Ministarstva, ostavljena mogućnost da će se subvencije u 2025. nastaviti ako se u budžetu pronađu dodatna sredstva. Ove jeseni Niš će biti domaćin dva događaja pod nazivom Automoto Fest 2025. Sajam elektromobilnosti će se održati od 3. do 5. oktobra i posvećen je automobilima i privrednim vozilima sa električnim i hibridnim pogonom. Drugi deo predviđen je za period od 24. do 26. oktobra i klasične automobile. U organizaciji poslovnog udruženja Međunarodni transport u hali 1 Beogradskog sajma 10. i 11. septembra održat će se manifestacija nazvana Dani srpskih prevoznika. Svojevrsni sajam kamiona, priključnih i lakih komercijalnih vozila biće i prilika za okupljanje predstavnika srpskih prevozničkih preduzeća i svih onih čije poslovanje ima veze sa transportom. Mercedes spaja dizajn i revolucionarnu tehnologiju. Atraktivni kupe sa 4 vrata, koncept AMG GT-XX, ima 3 elektromotora od preko 1360 konjskih snaga i novu bateriju koja je dovoljno 5 minuta da se napuni za 400 km. Maksimalna brzina je 360 km na čas, a u serijsku proizvodnju bi trebalo da uđe 2026. Sat Plus, ekskluzivno, specijalni test automobila od 20.000 do 75.000 evra. Izmereno koliko varaju na punjenju, a koliko na potrošnji. Spreman da menja pravila. Mercedes CLA. Vozili smo električnu Mazdu 6e. Veliki test plug-in hibrida. Chery Arizo 8. Novi Sat Plus. U trci za titulu Srpski automobilski trofej za 2025. godinu učestvuje i modernizovano izdanje kineskog SUV modela Chery Tiggo 8 Pro. Redizajnirana spoljašnjost donosi izmenjen prednji deo na kome su drugačiji farovi. I kabinu sada krase nova oprema i izgled, pa su na prednjem panelu dva ekrana od 12,3 inča. Već u osnovnom paketu nudi mnogo toga poput električnog podešavanja položaja sedišta i automatske klime za 2 zone. Ovaj model, koji je dugačak skoro 5 metara, tačnije 4 metra i 72 centimetra, računa i na sve veće interesovanje koje vlada za većim porodičnim vozilima, po mogućstvu sa 7 sedišta. Širok je 1,86 centimetara, a visok 1,70 centimetara. Tiggo 8 Pro pokreće četvorocilindarski motor na prvi pogled umerene zapremine od 1,6 litara. Međutim, to što nije velika ne znači da nedostaje snage i obrtnog momenta, jer nudi 147 konja i 275 Nm, što je dovoljno za ubedljiva ubrzanja i u ekonomičnom režimu rada. Veliki točkovi, istražujemo nova pravila za profesionalce, šta mogu, a šta moraju da imaju novi tahografi. Vozili smo MAN Lions Coach E, novi veliki točkovi.
Nakon vožnje po gradu i na otvorenom putu došlo je vreme da Coolray poseti servis, ne zbog kvara, već zbog polaganja 4. ispita našeg 6-mesečnog super testa. Tačnije, cilj nam je bio da dobijemo informacije o broju servisa, dužini garancije, ceni održavanja i rezervnih delova kako bi budući vlasnici znali šta da očekuju. S obzirom na to da je Geely relativno mlad brend na našim prostorima, za sada raspolaže sa 5 ovlašćenih servisa u Srbiji, ali kineski brend obećava da će mreža u budućnosti biti proširena. Naravno, u servisima se ugrađuju originalni delovi, a glavni distributivni centar je u Sloveniji, pa se na isporuku ne čeka dugo. Geely Coolray dolazi sa 4 godine garantnog roka ili 100.000 km u zavisnosti od toga šta pre nastupi. Servisni interval je kraći u poređenju sa konkurencijom, tačnije obavlja se na 10.000 pređenih kilometara ili na 12 meseci. Prilikom prve posete majstoru vlasnici treba da izdvoje 15.530 dinara, jer se tada pored motornog ulja i filtera ulja radi kompletna dijagnostika vozila. Sledeći je nešto skuplji, odnosno 19.896 dinara, jer se tada menja i filter vazduha. Prvi veći izdatak je tek u 4. godini ili na 40.000 km, kada se pored redovnog servisa menjaju kočiono ulje i svećice, s obzirom na to da Coolraya pokreće benzinac sa 172 konjske snage. Većina ostalih delova je pristupačna. Zanimljivo je da je za prednje pločice potrebno izdvojiti 23.292 dinara, dok diskovi koštaju 20.242 dinara. Među delovima koji nisu jeftini je vetrobransko staklo, gde je za zamenu potrebno platiti 90.470 dinara. Na kraju je Coolray dobio solidnu ukupnu ocenu i u skladu s klasom kojoj pripada može se reći da je održavanje prihvatljivo. Voltage Top Speed, ekskluzivno Mercedes CLA, premijera Mazda CX-5, aktuelno novi plan zelene tranzicije, novi Voltage Top Speed. Ovo je veoma zanimljiv automobil totalno nezanimljivog imena. Marka je SVM, a ime je G03F Eddy. I ako nas redovno pratite, sećate se da smo početkom godine Mladen i ja testirali već ovakvo vozilo. I prije nego što vam objasnimo zašto ponovo pričamo o njemu, kratko podsjećanje na ono šta smo tada rekli o njemu. Ovo ti je SVM G03F. Koliko ime, dok ja nekom kažem šta vozim, prođe 15 minuta. Pa dobro, minuta. dugačko ime za dugačko vozilo. Da objasnimo našim gledalcima odakle SVM uopšte u Srbiji, dakle kineska firma koja je nekad pravila motocikle, bila dobro poznata u Italiji, zatim ima italijansku zastavicu tu i tamo po autu, ima partnera u Turskoj, Atmo Group, koji tamo prodaje i BMW i Audi i Mercedes ali i Porsche. Kineze. Tako je, i Chery i Omodu, tako da su procenili verovatno da kad imaju uspeh s jednim Kineze, možda će imati uspeh sa drugim. I osim Turske sad prave dilerstva i u Bosni, u Srbiji, u Crnoj Gori, u Bugarskoj, u Grčkoj, cijel region napade odjedno. Ovo vozilo je ono što su ljudi očekivali od Kineza. Dakle, da imaš ogroman prostor za male pare. Izvorni kineski automobil, tako puno lima za sitnu cenu, ali ne mogu kažem da je sitna cena 18.000 evra. Pa dobro, ali gledaj, za 15.000 evra ti možeš da kupiš one najmanje Dačije. One Dačije koje su nekada koštale 8-9, sad su 15.000 evra, a te Dačije su ti recimo dovde. Vidi koliko ovde imaš više. Te Dačije ne mogu da prime ovoliki broj putnika, to je istina. Ne može i nemaju ovakvu konfiguraciju sedišta. Gledaj kako se ovde sedi. Ovo je dobra priča. Dakle, u drugom redu sedišta su dva odvojena. Vidi kako je komotno. I ja mogu ovo da pomeram napred-nazad. Tako je. I gledaj sad ovako. Vozačevo mesto je po tvojoj visini, iza sebe sediš komotno. Jel možeš dva puta da sedneš iza sebe? Ovde se ništa ne preklapa, nego se samo pređe. Da, pređi tamo i vidiš da možeš da sediš. Mogu da sednem bez ikakvih problema, ne za duga putovanja, pošto kolena tačno dodiraju sedište. Dobro, ali barem dvoje može pozadi, mada nominalno troje, ali ajde, barem dvoje, to je 2, 4, 5. Međutim, ako hoćeš da primiš 5 putnika odjednom, svaki od njih ima neku torbicu, držat će verovatno u zubima. A dobro, ili 5 putnika ili dvoje sa koferima, nikad nemaš obe situacije odjednom. Vidi, malo onako izvorno kineski. Rekao si da je izvorni, da. Može ovo se preklopi, dobro, to je fino, ali vidi, kad vratim ovo, i ovo je neko izvorno kineski. Ne uliva im poverenje. Dakle, jednostavno... Znaš šta meni uliva poverenje? 5 godina garancije ili ti 150.000 km? Ako budu imali dovoljno rezervnih delova. Vidi ovaj lep detalj. Imaš dugmence da bi ključ kad ti u džepu, pošto je smart key, mogao da otvoriš i zatvoriš auto tim dugmencem. Za 18.000 evra. Viš da nije loša cena. A dobro, mada kad sve pogledaš unutra, ovako delo je vrlo staromodno. Izvorni Kinez, ne možeš očekivati. Pa dobro, jeste tvrdo. Ovo ti je u stvari napad na prvi izvorni Duster.
Da, ali gledaj ovako. Instrument tabla kao da je dizajnirana pre 15 godina. Ovde imaš ekran što je super, ali zapravo su stavili tablet, dakle tablet na koji ti instaliraš aplikacije kao na svoj mobilni telefon. Nije napravljen kao neki automobilski sistem. Dobro, ali ako stavim aplikacije koje ja hoću, vidio, možda imaš Netflix. Koliko automobila ima Netflix? I YouTube, boga mi. I Waze, i iGo Navigation i sve moguće drugo. Šta ima još? Startuje se motor pritiskom na dugme, ne verglaš ključem. Znači i to je moderno. Pa dobro, da, okej, za ove pare nema takvih detalja. Ode si volan, idemo da ga vozimo, ajde. Tu je problem, vidi. Napred, nazad, ne može ništa. Gore, dole, može malo. Ali slušaj ovo. Svir. Dobro, sad su svi čuli da si podesio volan. Izvorni kineski automobil, te lepo kažem. Meni se dopada što je 1500 benzinaca prava 4 cilindra. A ne evropska, ona 3. Nije evropska priča sa 3 cilindra, jeste. Pravih 4 cilindra, 1500 kubika, 110 konja, sve je to lepo. Ono što nije lepo jeste što manuelni menjač ima samo 5 stepeni prenosa. Dakle, jedna je priča do 100 na sat, preko 100 na sat to muči se, huči i buči. E sada, šta je to što je novo i zašto ponovo pričamo o ovom automobilu? Novina je to što ovdje imamo ovaj punjač koji se nalazi ispred benzinskog motora. Tačnije, ovo je model koji lako cilja titulu najjeftinijeg plug-in hibrida na našem tržištu. Drugim rečima, sa ukupnom autonomijom od 1000 km, ovo je još jedan kineski automobil koji vam kaže šta će vam dizelaši. Kako radi hibridni sistem u ovom automobilu? Najpre, za razliku od osnovne verzije, u plug-in hibridu koji nam predstavlja SVM, benzinski motor zapremine 1,5 litara nije direktno povezan ni sa jednom osovinom. Drugim rečima, on ne pokreće točkove. Njegov zadatak je da služi kao generator i da puni bateriju onda kada se njen kapacitet istroši. Na taj način nikada ne radi pod punim opterećenjem. Zadatak da pokreće prednje točkove ima elektromotor, pa dok ima struje, G03F Edi se vozi kao električni automobil, a kada se ona istroši, onda kao klasični hibrid sa rezervoarom od 50 litara benzina. Još jednom moramo da istaknemo, jeste da je glavna osobina to da je ovo sedmosed sa originalnom konfiguracijom sedišta 2-2-3, ali u ponudi je i klasičan petosed koji ovdje ima uobičajenu klupu, a pozadi zaista veliki prtljažnik. Međutim, mi danas pričamo o ovoj zanimljivijoj verziji. Inače, prtljažnik u konfiguraciji sa 7 sedišta nudi skromnih 165 litara. Kada se nasloni zadnjeg reda sedišta spuste, zapremina raste na 700 litara, a obaranjem svih naslona može da se uveća na ogromnih 1500 litara. Ono što G03F Edi izdvaja od većine plug-in hibrida koji se nude na našem tržištu je cena. Naime, košta 24.500 evra i nama je zaista teško da nađemo neki koji je jeftiniji. Da li to što je plug-in hibridni sistem ponuđen po dostupnoj ceni znači da budući vlasnik mora da prihvati i određene kompromise? O, da! Pre svega kompromise oko jednostavnijeg uređenja interijera, ali i to što volan ne može da se podešava po dubini, što smo već rekli i što ćemo stalno da ponavljamo zato što nas veoma iritira. Međutim, pronalazimo i određene uštede u samom sistemu. Pre svega, baterija ne može da se puni na onim brzim DC punjačima, već samo na AC sporijim. Drugo, kapacitet baterije je 8,8 kWh, a to je zlatna sredina između hibrida i plug-in hibrida. Drugim rečima, nudi nekoliko puta veću bateriju nego što to nude obični hibridi. Ali je baterija barem duplo manja nego kod većine plug-in hibrida. I zato je vožnja samo na struju skromna, odnosno ovaj automobil je namenjen vozaču koji dnevno po gradu na struju ne vozi puno, a želi pri kupovini da prođe jeftinije. Kako benzinski motor ne pokreće točkove, performanse zavise samo od mogućnosti elektromotora od 105 kW, odnosno 143 konjske snage, koji nudi i 210 Nm obrtnog momenta. Električni motor se ne bori baš lako sa masom od preko 1600 kg, pa su performanse zaista skromne. Iz mesta se do 100 km na čas stiže za 10 sekundi, a maksimalna brzina je 155 km na čas. Međutim, ako performanse nisu zanimljive, poreklo ovog motora i baterije svakako jeste.
SVM ne krije da je tehnologija plug-in hibrida koja je iskorišćena u G03F EDI praktično poreklom od kineskog giganta BYD. Tačnije, sistem je razvijen u saradnji između SVM-a i kompanije FinDreams Powertrain, čiji je vlasnik BYD. Ako se puni svake noći u garaži, kod onih vlasnika koji imaju punjač, odnosno imaju te uslove, dnevna kilometraža isključivo na struju ovog modela je oko 40 km. Dakle, mnogim vozačima je to dovoljno da ovo bude zamena za pravi električni automobil. A kada se krene na put i kada se iskoristi pun potencijal plug-in hibridnog sistema, odnosno pun rezervoar benzina i puna baterija, onda može da se preveze, kao što smo rekli na početku priloga, 1000 km. Kada smo mi testirali ovaj model, jednu nedelju smo ga vozili bez dopunjavanja baterije kada je radio kao običan hibrid i tada smo zabeležili potrošnju manju od 6 litara. To je bio test koji je podrazumevao gradsku vožnju, autoput i vožnju po stazi. Sada na kraju priloga nameće se jedno pitanje za vas. To što je iskorišćena BYD tehnologija, a ponuđena po nižoj ceni, na koga vas to podsjeća? Mene podsjeća na ono što godinama radi Dacia. Drugim rečima, ako se gleda kroz prizmu ovog plug-in hibrida, SVM je za BYD taman ono što je Dacia za Renault. A sada nešto što nismo očekivali da ćemo morati da uradimo. Ako se sećate, mi smo ne tako davno kao prvi medij u Evropi sproveli zvanično merenje elektromagnetnog polja električnih automobila i mislili smo da je time tema zatvorena. Nažalost, ponovo se javljaju ista pitanja, ponovo se javljaju ista amaterska tumačenja i merenja i mi smo prinuđeni da vam ponovo pokažemo zvanično merenje jačine elektromagnetnog polja 6 električnih automobila, jednog hibrida i jednog benzinca. Pre svega, hvala vam što ste odvojili vreme da dođete u centar Navak i što u svom vrlo gustom rasporedu različitih meranja i istraživanja nalazite ipak trenutak da nam pomognete da donesemo prave odgovore našim gledalcima. Hvala vama na pozivu i izuzetno nam je zadovoljstvo da danas učestvujemo u vašoj emisiji. Pre svega da objasnimo ljudima šta je to Institut Nikola Tesla, čime se vi tačno bavite? Institut Nikola Tesla je akreditovani istraživačko-razvojni institut koji se bavi istraživanjima u oblasti elektroenergetike. U okviru instituta postoje 4 centra i akreditovana ispitna laboratorija koja u svom sastavu ima 9 specijalizovanih laboratorija, a jedna od njih je i laboratorija za ispitivanje elektromagnetskih polja. Čiji ste vi predstavnik danas, je li tako? Tako je. Ako govorimo o zračenju, ja sam pomenuo na početku taj izraz, šta je pravilno reći? Da li električni automobili imaju zračenje ili se to zove nekako drugačije? Pa kada govorimo o neionizujućem zračenju, mi u stvari govorimo o elektromagnetskom polju koje ima svoju jačinu i frekvenciju. Kad kažete neionizujuće zračenje, onda postoji i ionizujuće. Možemo da damo tu razliku? Dakle, najznačajnija razlika je u energiji ovog zračenja. Dakle, neionizujuće zračenje ima znatno manju energiju u odnosu na ionizujuće zračenje i samim tim izloženost neionizujućem zračenju predstavlja daleko manji rizik po zdravlje ljudi u odnosu na ionizujuće zračenje. Ionizujuće zračenje, to je bila nuklearna bomba, to je bio Černobil, tako? Nešto tog nivoa. A neionizujuće zračenje, to je elektromagnetno polje o kome mi danas govorimo. Tako je. Da li i neionizujuće ima kumulativnu vrednost kao ionizujuće? Dakle, smo izraženi malim količinama zračenja duži vremenski period, to negativno utiče na naše telo. Da li isto tako i sa elektromagnetnim poljem? Sa elektromagnetnim poljem je drugačije. Dakle, ono što je bitno je da trenutne vrednosti elektromagnetnog polja kojima smo izloženi i koje dobijamo merenjem budu u skladu sa propisanim granicama izlaganja. Ali ako je u granicama, nije uopšte bitno da li je to 1 dan, 2 dana ili 5 dana, dakle potpuno svejedno. Tako je. Bitno je da je zračenje kome smo izloženi u dozvoljenim granicama. Da li sve što radi na struju ima neko elektromagnetno polje? I dečja igračka, i telefon, i televizor, i pegla? Svi električni i elektronski uređaji koje koristimo u svakodnevnom životu predstavljaju izvor elektromagnetnog polja. Dakle, mi smo stalno izloženi nekom elektromagnetnom polju gde god da se nalazimo. Tako. A šta bi bilo kada bi se našli na nekoj zaista praznoj livadi u šumi gde nema elektronskih uređaja, nismo poneli čak ni mobilni telefon, da li smo i tu izloženi nekom polju?
U principu, ako se nalazimo na nekoj zaista izolovanoj lokaciji gde čak nemamo ni signal mobilne telefonije, onda bismo mogli da kažemo da smo izloženi samo zemljinom magnetnom polju. Ali i tada smo izloženi nečemu. Dakle, ne možemo nikada da kažemo da smo potpuno oslobođeni bilo koje vrste elektromagnetnog polja. Tako je. Mi ćemo danas se pozabavimo merenjima ovih automobila. Dakle, imamo puno posla, ali predlažem da se polako premestimo sada na start naše procedure gde ćemo zapravo početi naše merenje, da pokažemo ljudima instrumente koje ste vi doneli. Slažem se. Dakle, danas ćemo meriti elektromagnetno polje na modelu Ceres 5 kineske proizvodnje, na Mercedesu EQE 350, na jednoj Dacia Spring, dakle najjeftinijem električnom automobilu trenutno na tržištu, na novom Renault 5 evropskom automobilu godine, merit ćemo vrednosti Forda Explorer koji je nastao u saradnji između Forda i Volkswagena i izmerit ćemo šta nam pokazuje novi Volvo EX90 koji je upravo stigao na naše tržište. Samo je pitanje čime ćemo mi sve ovo da izmerimo, kakvi su instrumenti i šta oni treba da nam pokažu. Dakle, ovde imamo 3 instrumenta koje ćemo koristiti za merenje magnetnog polja. Ovo je instrument koji ćemo koristiti za merenje jednosmernog magnetnog polja. DC, što bi se reklo. Tako je. Dobro. Ovo je instrument koji ćemo koristiti za merenje neizmeničnog magnetnog polja. AC. Tako je, u opsegu od 5 Hz do 32 kHz. I ovde imamo jedan instrument koji se koristi praktično kao lični detektor magnetnog polja. Vidimo ovdje u nekim procentima, 25, 50, 75 i tako dalje. Šta zapravo on radi? To stavim na sebe, ali tako? Pa onda vidim koliko sam ja ozračen. Budući da ovi instrumenti pripadaju vašoj laboratoriji, da li možete mi objasniti razlike između ovoga i nečega što ja mogu sam na internetu da kupim i da izmerim sam nešto? Ono što je bitno je da postoje standardi koji propisuju uslove koje merna oprema treba da ispuni, tako da su ovi instrumenti u potpunosti usklađeni sa zahtevima tih standarda. Sve akreditovane ispitne laboratorije imaju obavezu da povremeno rade etaloniranje svoje opreme, a u periodu između 2 etaloniranja i među proveru opreme, tako da bismo bili potpuno sigurni da je oprema ispravna i da ima definisanu tačnost. Ovde vidim na ovom uređaju da piše sad na ekranu vrednosti oko 40, 42, 43, to se malo menja. Šta je to što on sad meri? Pa praktično trenutno merimo zemljino magnetno polje. Dakle, nema nijedan auto koji je upaljen, nema ništa što utiče na sam uređaj. Dakle, mi smo stalno izloženi, to je neko vrednosti od 40 i nešto. To je čega 40 i nešto? Radi se o 40 mikrotesla. Dakle, Tesla je jedinica kojom se meri magnetna indukcija. Aha, dakle, to je zvanična jedinica po kojoj možemo onda da objasnimo šta je neka razlika. Sad objasnimo kako će izgledati merenje. Dakle, prvo ćemo izmeriti jedan automobil koji je običan automobil, dakle, modern, ali običan. Dakle, imamo Opel Mokku sa hibridnim pogonom, dakle, benzinski motor, elektromotor, mala baterija, ovista platforma koja se nalazi u Citroenu i u Fiatu. Kako ćemo mi to da radimo i sa ovim autom i sa ovim svim što su iza nas ovdje? U principu imat ćemo u svakom automobilu 2 merna mesta. Dobro. Prvo merno mesto će se nalaziti između vozača i suvozača, dakle otprilike u visini grudi vozača i suvozača, a drugo merno mesto će se nalaziti na sredini zadnje klupe. Isto tako u visini grudi. U visini grudi, tako je. Praktično merit ćemo koliko su i oni napred i ovi pozadi pod uticajem elektromagnetnog polja. Tako je. I za svaki auto merimo na ubrzanju, zatim na usporenju, odnosno tokom rekuperacije, na konstantnoj brzini, dakle to će biti vrednosti da ljudi vide u svim režimima rada. Tako je i sve vreme ćemo meriti pomoću ova pomenuta 2 instrumenta, dakle jednosmerno magnetno polje i neizmenično magnetno polje. I šta, da onda počnemo da izmerimo prvo jedan običan auto, da vidimo kako ovi automobili što nisu električni, kakvi su njihovi rezultati. Dobro, sad smo spremni i vidim da su sonde ovde u visini naših grudi. To će biti pozicija za merenje. Tako. Dobro, idemo sada. Prvo pun gas, dakle merenje na maksimalnom gasu. Ja ću reći kad je to da možete da počnete. Evo, sad je pun gas.
Kako zapravo sonde mere? One mere samo jedan rezultat ili neprekidno očitavaju? Obe sonde mere neprekidno, dakle snimaju se vrednosti magnetne indukcije. Mi ćemo uzeti onda najveću vrednost koju ne zabeleži. Tako je. Dobro, završili smo sa punim gasom, sad ide kočenje motorom, odnosno rekuperacija na električnim automobilima, pošto ovde samo kočimo motorom, vidjet ćemo šta nam to daje. I treći deo naše procedure, kao što smo rekli, obuhvata vožnju konstantnom brzinom. Ja ću da vam kažem kad je to, da biste beležili vremenski okvir kad smo počeli. Sad je konstantna brzina. Ovaj moj instrument ne pokazuje ništa ne svetli, samo trepće ova lampica osnovna. Šta to znači? To znači da su vrednosti kojima ste izloženi daleko ispod graničnih. Vidim da ovde 25% je najniže. Znači ovo je trenutno niže nego što je četvrtina granične vrednosti. Tako je, tako je. Dobro. Ništa, sad ćemo da stanemo da vidimo šta nam kaže instrumenti za ovo prvo merenje. Dobro. Da vidimo šta piše na ekranima, šta su maksimalne vrednosti. Dakle, ovo nam je naizmenično polje, je li tako? Tako je. Što se tiče naizmeničnog polja, neka najveća izmerena vrednost je bila oko 0,2 mikrotesla. Dobro. A ovaj drugi instrument za jednosmerno polje? Što se tiče jednosmernog polja, najveća izmerena vrednost je bila oko 30 mikrotesla. Dakle, ovde je instrument izmerio manje nego da stojimo na polju. Tako je. Ništa, sad ćemo da ih premestimo pozadi. Dakle, za zadnje sedište da ponovimo isto to, da vidimo šta će tu biti brojke. Ništa, ajde počnemo. Jesu sonde na mestu? Jesu. Idemo pun gas. Dobro, sledeća stvar je kočenje motorom. I sledeća stvar će biti vožnja konstantnom brzinom. Evo, sad je 80 na sat, to smo osvojili kao konstantnu brzinu na kojoj ćemo sve da merimo. I ostaje sad da čitamo šta su još sonde rekle. Evo, sad ćemo se zaustaviti ovde, da vidimo šta su brojke koje smo dobili za zadnju klopu. Ajde vidimo. Dakle, naizmenično magnetno polje. Što se tiče naizmeničnog magnetnog polja, neka najveća izmerena vrednost je bila oko 0,3 mikrotesla. I ovaj drugi instrument. Što se tiče jednosmernog magnetnog polja, tu je neka najveća izmerena vrednost bila oko 60 mikrotesla. To je ipak malo više, jedno i drugo je malo više nego što je napred, svakako, ali koliko je to ispod granica neke koje su propisane? Ove vrednosti su praktično zanemarljive u odnosu na propisane granične vrednosti. Kao da nema ničega. Dakle, što se tiče jednosmernog magnetnog polja, merili smo oko 30 i 60 mikrotesla, a granica je 40.000 mikrotesla. To će reći neprimetno i moj instrument nije ništa pokazao. Dobro, dakle, ovo nas sada čeka ovakva procedura za svih 6 električnih automobila. I što? Onda da krenemo polako. Da krenemo. Pušteno logovanje. Idemo, reći ćemo kad je pun gas. Pustio sam gas. Počeo motor. Možemo sad da krenemo. Dobro. Rezultat je veći nego da smo napolju ili manji, nego da stojimo napolju. Dobro, gde smo najviše dobili od ovih do sada? I ovde ubrzanje do stotke otprilike 2 nedelje. Nije, šalim se, već smo na 100 na sat. Dakle, na punom gasu je manje DC polje nego na konstantnoj brzini. Zanimljivo. Je li počelo? Dobro, da upišem. Ne, Mladen, ovaj auto deluje savršeno. Gas je sad. Dobacujemo skoro do 170 na sat. Evo ga. Puštam gas sad. Dobro, možemo dalje. Može. Možemo mi da krenemo. Je li pun gas postignut? Stigli smo do 180. Pustio gas sad. On sad koči najviše što on ume.
A evo i prilike da izmerimo jedan čist benzinac. Dakle, ništa hibrid, ništa baterija, ništa elektromotor, 1200 kubika, samo benzin. Da vidimo šta je razlika u odnosu na onu Opel Mokku, ali u odnosu na električan. Jel čitam? Pa, čitam. Pun gas je sad. Puštam gas sad. Evo ga. Sad smo na konstantno. Pošto električne automobile zovu fenovima za kosu, kada smo završili sva merenja, predlažem da izmerimo koliko je magnetno polje jednog elegantnog fena za kosu. Uređaj spreman, može? Jeste. Da vidimo, ako da sušimo kosu na ovoj vašoj sondi. Šta kažu broj? Dakle, imamo trenutno vrednosti oko 2, 3, 4, 5 mikrotesla, pa idu i do 10-11 mikrotesla. Znači, kad ja ovako sušim kosu bar blizu, je li tako? Onda dođemo do vrednosti koje je i 10 ili 20 puta veće nego što smo izmerili u našim automobilima. Tako je. Mislim da je red, idemo u studiju da vidimo šta su tačno brojke, da vidimo grafikone, koliko ko izrači. Evo nas u studiju, svi rezultati su tu, pokazat ćemo ih uskoro, ali pre svega toga sad ja moram da pitam, je li ispada da je fen za kosu opasna sprava? Vidjeli smo tamo neke zaista velike brojke. Nije opasan, to ne možemo da zaključimo. Dakle, ono što je bitno da istaknemo je da se merenje elektromagnetnog polja uvek rade u realnoj situaciji izloženosti osobe. Dakle, kada je u pitanju fen za kosu, bitno je da merenje radimo na nekom realnom rastojanju. Ne sušim ja kosu ovako, nego ipak malo dalje. Tako je, upravo to. Dakle, relevantni su nam rezultati koje dobijamo na nekih barem 10-15 cm od fena za kosu i u tom slučaju dobijamo znatno niže vrednosti od recimo 1, 1,5, 2 mikrotesla. Sad kad kažemo niže vrednosti, kako mi određujemo šta je tačno granica? Kako mi znamo kolika je ta opasna granica elektromagnetnog polja? Dakle, na nivou Evropske unije postoji preporuka iz 1999. godine i ona je propisala dozvoljene nivoe elektromagnetnog polja i ti nivoji zavise od frekvencije polja. Što se tiče regulative u Srbiji, ona je usklađena sa ovom evropskom preporukom iz 1999. godine. U Srbiji imamo prema novom pravilniku koji je pre nekoliko dana stupio na snagu dve vrste ograničenja. Dakle, imamo granice za javna područja koje su identične granicama iz ove evropske preporuke koju sam spomenula. I imamo takozvane zone povećane osetljivosti u kojima su granice dodatno pooštrene 2,5 puta. Ali kada kažemo granice, sad ćemo vidjeti grafikon kako izgledaju te granice. Dakle, granica nije ista za svaku frekvenciju, je li tako? Granice su frekventno zavisne i ovde možemo da primetimo recimo koliko se granice razlikuju u opsegu koji je pokrivala naša merna sonda. I možemo da vidimo da za frekvenciju polja od 5 Hz granica iznosi 1600 mikrotesla, a za frekvenciju polja od 32 kHz granica je 6,25 mikrotesla. I praktično mi smo onda usvojili tu najstrožu. Dakle, nismo ošto uzeli obzir ove sve druge koje su liberalnije. Uzeli smo da je 6,25 ono u odnosu na šta mi ravnamo naše rezultate. Kako je taj pravilnik koji pomenjamo došao do granice da je to baš 6,25? Zašto nije 10 ili 15 ili 3? Dakle, u preporuci koja je na snazi u Evropskoj uniji analizirani su utvrđeni i dokazani efekti na ljudski organizam i vrednosti elektromagnetnog polja pri kojima su primećeni prvi efekti na ljudski organizam su dodatno pooštrene. Primenjen je zaštitni faktor od 50. Dakle, 50 puta je smanjena granica koju mi sada vidimo, odnosno ono gde bi zapravo bilo nešto opasno. Tako je. Tako je. Šta su ti efekti kad bi bio neko izložen nečemu što je 50 puta jače od ovoga ovde? Šta se događa sa ljudskim telom? Dakle, to zavisi od frekvencije elektromagnetnog polja. Ako govorimo o jednosmernom magnetnom polju, tu se govori o uticaju na kardiovaskularni i na centralni nervni sistem. Što se tiče niskofrekventnih polja, analiziraju se uticaji na centralni nervni sistem, a ako govorimo o visokofrekventnim poljima, onda su to termalni efekti, to jest uticaji na zagrevanje tkiva.
znamo šta su granice, da vidimo prvo rezultate običnih automobila. Čistog benzinca i blagog hibrida. Evo kako izgledaju ovi stubići. Dakle, šta možemo da kažemo o ovim brojkama? Pošto vidimo da nisu mnogo veliki ovi stubići. Dakle, nisu daleko odmakli od nule. Dakle, možemo da primetimo da se vrednosti kreću do nekih 0,5 mikrotesla kada govorimo o neizmeničnoj magnetnoj indukciji, a granica koju smo usvojili je 6,25 mikrotesla i to ona najoštrija granica. Znači, govorimo o tome da je skoro nula. Dakle, to kao da nema ničega, je li tako? Tako je, vrednosti su gotovo zanemarljive. A za jednosmerno magnetno polje vidim da su vrednosti ovde od 30 do 60, recimo. Ali na ove vrednosti se primenjuje druga granica, pošto se radi o jednosmernom magnetnom polju. Dakle, tu je granica 40.000 mikrotesla. Tako da ove vrednosti koje smo dobili... 60, odnosno 40.000 kao da ga nema. Praktično, da. Obični automobili, očigledno da su potpuno bezbedni sa ove strane, gledano po naše zdravlje. Da vidimo šta je sad sa električnim. Dakle, važna stvar, mi nismo napisali tačno koji je automobil ovde, zato što nije poenta da danas uporedimo međusobno automobile. Ovo je prvi ovakav test ikada izveden u Srbiji, nego želimo da damo prosečnu vrednost za električni automobil. Dakle, nije sad bitno ko je bolji, ko je lošiji danas, nego da vidimo koliko to u proseku. Evo tabela. Dakle, ovo su nam najveće izmjerene vrednosti za neizmenično magnetno polje. Vidimo da su i ove vrednosti dosta niske i da se kreću u opsegu od nekih 0,2 mikrotesla do oko 1,5 mikrotesla. I samo da pojasnim gledalcima, ovo je ta granica o kojoj mi pričamo, propisana, najstrožija koju smo mogli da vidimo, a ovo su vrednosti koje mi dobijemo. Tako je, pri čemu su ovde na grafikonu prikazane najveće izmerene vrednosti tokom celokupnog vremena trajanja vožnje. Da smo prikazali recimo srednje vrednosti tokom celokupnog trajanja vožnje, one bi bile još niže. Evo da vidimo sada za jednosmerno magnetno polje, ovde su stubići dosta veći. Zašto su toliko veći nego malo pre? Pa ovde su prikazane dakle, vrednosti pri čemu je grafikon prikazan do 130 mikrotesla, da bi mogle prosto da se vide koje su to vrednosti koje smo mi izmerili, mada su one izuzetno niske i praktično zanemarljive u odnosu na granicu od 40.000 mikrotesla. Da pogledamo kako to izgleda u odnosu na granicu. Dakle, ovo je samo da bi mogli da ih prikažemo, a u odnosu na granicu koja je bila vidljiva na ekranu, to izgleda evo ovako. Tako je. Dakle, ovo ovde je skoro nevidljivo, ali tako, ovo su naši stubići, oni od malo. Prikazani u odnosu na propisanu granicu. Potpuno jasno iz svega ovoga šta može se zaključi. Ali da pogledamo kako su se kretale tokom samog testa, dakle, onim različitim režimima vožnje, da li je najveće magnetno polje na maksimalnom ubrzanju ili u nekom drugom režimu vožnje. Evo, ovde smo reprodukovali ono što ste nam dali. Dakle, šta ovde možemo sad da zaključimo? Pa ovde možemo da vidimo da postoje neke manje razlike u pojedinim režimima vožnje, pri čemu opet govorimo o vrednostima koje su izuzetno niske. Zašto postoje razlike? Ovaj naranđasti stubić pokazuje stanje na prednjim sedištima, a plavi na zadnjim sedištima. Zašto ta razlika postoji? Pa možemo na osnovu ovih rezultata da zaključimo da je izvor jednosmerne magnetne indukcije se nalazi napred, dakle zbog toga... Dakle, tu nam je elektromotor, tu su kablovi, tu su instalacije, ali tako? Zbog toga? Zbog toga, pri čemu opet naglašavam da se radi o izuzetno malim vrednostima magnetne indukcije i da i same te razlike nisu značajne. A šta je s onim uređajem koje sam ja nosio na ruci? On je svo vreme snimao od početka do kraja testa. Šta nam je on pokazao? Taj instrument sve vreme snima vrednosti i jednosmernog magnetnog polja i neizmeničnog magnetnog polja u opsegu do 400 kHz. To je širi opseg nego što su sami instrumenti u automobilu obeleženi. Možemo da vidimo da su vrednosti jednosmernog magnetnog polja praktično zanemarljive. Ja ću ovako da ustanem, samo da se vidi. To je ovo ovde. Ovako. Tako je. Ovo drugo nam je zapravo na nivou 10 do 15%, tako, neizmenično magnetno polje. To su vrednosti neizmeničnog magnetnog polja, opet iskazane u procentima u odnosu na granicu i vidimo da su se one kretale od nekih 10 do 15% u 90% vremena. Mada i ovim najvećim vrednostima, evo pika ovdje ovi špice, do 30%, ne i do više. Dakle, nismo bili ni blizu granice koja je propisana kao uslovno rečeno opasna. Tako je. Sad, ostalo da uporedimo još dve vrednosti. Videli smo u početku obične automobile,
da ih uporedimo sa električnim automobilom. Dakle, evo grafikona koji to pokazuje. Znači, ovo su vrednosti neizmeničnog magnetnog polja za čist benzinac i za blagi hibrid, a evo kako izgledaju vrednosti za električni automobil. Tako da skoro da nema razlike. Zanemarivo. Radi se o izuzetno niskim vrednostima. Pomenuli smo na početku da u našem pravilniku postoje i posebno zaštićene zone gde su vrednosti koje su granične još niže nego što su u evropskoj preporuci. Kako bi izgledalo kada bi sad stavili tu granicu na ovaj ekran? Gde bi ona bila u odnosu na 6,25? Dakle, radi se o takozvanim zonama povećane osetljivosti koje su definisane našim domaćim pravilnikom koji je na snazi u Srbiji. Dakle, u ove zone spadaju kuće, stanovi, škole, obdaništa i slični objekti u kojima se ljudi zadržavaju u dužem vremenskom periodu. U ovim zonama granice su 2,5 puta oštrije nego za javna područja i praktično bi to značilo kada govorimo o naizmeničnoj magnetnoj indukciji da bi ta granica bila 2,5 mikrotesla. To znači da bi ta granica bila evo negde ovde ovako, odnosno evo za električne automobile takođe negde ovde. Tako je. Šta god da uradimo, to bi zapravo mogli da kažemo da ispunjavamo standarde bez ikakvih problema. Tako je. I još je ostao da vidimo kakve su granične vrednosti običnih automobila za jednosmerno magnetno polje i da ih uporedimo sa električnim automobilom, kao što i tu je sve isto. Dakle, mi možemo sada, posle svega što smo radili, da donesemo dosta jednostavan zaključak. Prema onome što smo mi mogli da izmerimo, jačina magnetnog polja u automobilima koje smo i danas merili nije ni blizu bilo koje opasne granice koja je propisana bilo kojim propisom, važećim i kod nas ili u Evropi. To je ono što su nam pokazali rezultati ovih ispitivanja. Jednu stvar sam zaboravio da pitam toko čitavog našeg današnjeg druženja. Ko sme zapravo da se bavi merenjem i čiji rezultati smeju da se smatraju validnim kada govorimo o jačini magnetnog polja? Da li je to propisano negde? Dakle, ovom vrstom ispitivanja mogu da se bave akreditovane ispitne laboratorije, dakle, laboratorije koje su akreditovane od strane akreditacionog tela Srbije. I tek njihovi rezultati mogu da se smatraju validnim. Sve ostalo je neko nadrilekarstvo, da ga tako nazove. Tako je i postoji još jedan uslov. Dakle, neophodno je da laboratorija ima i ovlašćenje Ministarstva zaštite životne sredine da bi se sprovodila ispitivanja neionizujućeg zračenja u životnoj sredini. Dakle, nadamo se da je sada sve jasno, ali ono što možemo da obećamo jeste da ćemo obaviti još meranje, pre svega kada su punjači za električne automobile u pitanju. Što se nas tiče, bilo je to sve za danas. Ono što možemo da najavimo jeste da sledeće nedelje govorimo o bezbednosti dece u saobraćaju, jer se emitujemo samo jedan dan pre početka školske godine i odgovorit ćemo na pitanje ko je tačno kriv za statistiku koju gledamo svaki dan. Prijetno i vidimo se sledeće nedelje.